Yeah, Pexeni Neni 2009. Yeah, Rane 3. Wow. Whoa, yeah. Whoa, yeah, yeah. Whoa, yeah. Whoa, yeah, yeah. Da li još uvek se boriš, da li još uvek ti trebam kao nekada pre? Davno sam rekao da volim, ali ta reč ne postoji opet zbog tebe. Gdje su te te lepe oči koje sam gledao u noći? Opet pitam se, ima li nečeg da voli u tvome srcu, da li stojim ili nestajem? Ja bi da priđem ti barem na sekund i kažem da volim te. Čak i srce bi reklo da može da priča isto sve. Ja bi da priđem ti barem na sekund i kažem da volim te. Čak i srce bi reklo da može da priča isto sve. Ovako ide priča pisana u strofama za koju je potrebna samo papir i olovka. Bilo je odavno, više ne znam ni broj godina. Vaspitana je devojka, a on mangup sa pločika. Posao s drogom noćima, on sa robom u kolima. Tad navata ga murija, kazna par dina robija. Prekasno shvatio da ulica ga prodala, sa hteo bi nazad, al ne može od rešetka. Ona ga volela, kumila, ko Boga ga molila da prestane sa tim, a đavu došla je ponuda. Đavo ko đavo, takvu ponudu ne odbija, za njega sledi selidba, novi dom mu je ćelija. Njoj nestaje ljubav, je vreme gori ko pljuganje, niko ulje na vatru, još nađu drugog da se uda. Tad čuješ ni otkuda vesto zatvorskog druga. Predrag je mrtav, ubio ga je taj pucanj. Ja bi da priđem ti barem na sekund i kažem da volim te. Čak i srce bi reklo da može da priča isto sve. Ja bi da priđem ti barem na sekund i kažem da volim te. Čak i srce bi reklo da može da priča isto sve. Ja bi da priđem ti barem na sekund i kažem da volim te. Čak i srce bi reklo da može da priča isto sve. Ja bi da priđem ti barem na sekund i kažem da volim te. Čak i srce bi reklo da može da priča